Petak je 13. ali to nije razlog da mi danas ne budemo nasmejani kada smo u društvu naše drage Marije Merdović, saradnice u ovom delu programa Radio Televizije Majdanpek, vaš farmaceut. Evo, nalazimo se ovog petka ispred ulaza u Narodnu apoteku Majdanpek, gde je pre par dana, tačnije 10. bio cilj, odnosno start i cilj one ulične šetnje zdravlja koju je Narodna apoteka organizovala i prošle godine i ove, kako bi simbolično na taj način obeležila Međunarodni dan fizičke aktivnosti, a sve pod sloganom kretanjem do zdravlja. Da, kao i prošle godine i ovoga puta okupili su se ispred Narodne apoteke i neki mlađi naraštaj, bilo je naših starijih sugrađana, jedna grupa koja je pokazala, eto, koliko zaista vodi računa o zdravlju i pokazala svojim sugrađanima, eto, šetnje na neki način da bi to trebalo i oni da čine svaki dan, makar pola sata. Pa da li je Marija kao jedna od glavnih organizatorki ove manifestacije, da nazovemo, zadovoljna? Zadovoljna sam veoma. Mislim, naravno, ja sam očekivala da će biti više sugrađana koji će sa nama šetati, ali posećenost i učešće je bilo dvostruko veće nego što je bilo prošle godine kada je reč o učesnicima koji su učestvovali u šetnji, a kada je reč o onima koji su nas čekali na cilju i bili zainteresovani da čuju ono o čemu smo pričali, preuzmu edukativni materijal koji smo pripremili za sve sugrađane i onu našu zdravu užinu koja je stvarno bila maksimalno zdrava i nepreobilna. I tu je bilo i više nego dvostruko više. Da, tu su nam se priključili neki mališani koji su došli iz škole i kojima je bilo žao što nisu mogli da učestvuju. To po meni pokazuje da ima dobre volje u ovom gradu da se radi na zdravstvenoj edukaciji celokupnog stanovništva, ne mislim ni na školski uzrast, mlađi, stariji, žene, muškarci, nego uopšte postoji jedna dobra volja. Ponosna sam što je Narodna apoteka bila jedina ustanova u Majdanpeku koja je organizovala obeležavanje Međunarodnog dana fizičke aktivnosti. Volila bih da nam se u nekim narednim godinama priključe i ostale institucije i malo više muških sugrađana, jer ova naša šetnja je bila 99% ženskog sastava. E pa lepo, one su još jednom pokazale da mnogo više vode računa i o tim zdravim stilovima života, da ih neguju, da vode više računa o svom zdravlju. Neko će reći, on izluradi, muškarci pre svega, da je to samo zarad dobre linije, ali nije tako. Sve je to, ja mislim, zbog dobrog zdravlja. Nije da ja mislim, nego šetnja treba pre svega da bude zbog dobrog zdravlja. O značaju fizičke aktivnosti pričali smo ne jednom. Tih 30 minuta je obaveza svih nas velikih, a onim malima poterajmo ih da minimalno 60 minuta svakog dana utroše u šetnji, igri i što većoj i raznovrsnijoj fizičkoj aktivnosti. Zbog čega? Pa zato što fizička aktivnost, dokazana u mnogobrojnim kliničkim svetskim studijama, utiče na smanjuje rizik za moždani udar 18%, verovatnoću za srčani udar 11%. Istraživanja su pokazala da ona povoljno utiče na smanjivanje telesne mase, snižavanje nivoa šećera u krvi, povećavanje dobrog, a snižavanje lošeg holesterola i trigliceride, a i ono što sam spomenula, ona studija u Kanadi koja je sprovedena o uticaju fizičke aktivnosti na stres i rešavanje konflikta kod radno sposobnog stanovništva. Znači, istraživanje je pokazalo da žene koje više šetaju, manje konflikte imaju na poslu i bezbrižnije i bolje i u kraćem periodu ih rešavaju. Baš zbog toga, Narodna apoteka je vaš saveznik u dobrom zdravlju i uvek smo tu, možda bi trebali češće od jednom godišnje da šetamo. Utisci koji su bili ispisani ovde na panou po završetku naše šetnje pokazali su da je šetnja možda i kratko trajala, pokazali su zadovoljstvo učesnika u tome što su bili deo jedne zdrave priče, a kako je Narodna apoteka tu da sve priče sa vama zaokruži, Svetska zdravstvena organizacija kalendarom javnog zdravlja u nedelju obeležava Svetski dan porodice, kada je
tog dana 1993. godine na Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija ovaj dan proglašen Svetskim danom porodice, jer porodica je ključ svega, a zdravlje nije samo stanje fizičkog naše, nego je mnogo više i podjednako i fizičkog i psihičkog statusa. Pa je zbog toga moja obaveza danas kao zdravstvenog radnika da pričam i o Svetskom danu porodice, jer porodica kao ona osnovna, društvena i socijalna jedinica je naše polazište i kakvi ćemo biti i đaci, i radnici, i drugari, i novinari, i farmaceuti. Jedan rasadnik i dobrih i loših navika, je li tako? Povežimo to sa onom fizičkom aktivnošću, tako neka je. Porodica bude rasadnik naših dobrih navika, prošetajte sa svojom porodicom, eto, neće to apoteka organizovati, jer to treba bude organizovano u krugu vaše porodice. Kako su žene bile brojnije u našoj šetnji, ja se tako nadam da će žena kao stup porodice biti organizator vaše porodične šetnje i u nedelju 15. maja. Ja ću moju porodicu sigurno izvesti u šetnju. Ukoliko živite daleko od svojih roditelja, pozovite ih. Ako ste roditelj, pozovite svoje dete, budite blagi, nemojte vikati. Sve se može pesmom, igrom, šetnjom i dobrim raspoloženjem rešiti. Zdrava ishrana, fizička aktivnost, dovoljen unos vode je... To je opet nešto o čemu brine mama. To sam htela da kažem, je osnov dobrog zdravlja, eliminišite duvanski dim i alkohol, je isto nešto o čemu je važno pričati u Svetskom danu porodice. Možda su Ujedinjene nacije mislili kada se priča o porodici da je sve važnije pričati više o toj emociji i energiji, o smanjivanju nasilja u porodici, ali ja kao zdravstveni radnik moram pričati da je porodica osnova, da znamo. Eliminišite duvanski dim, smanjite količinu unetog alkohola, dovoljen unos tečnosti, polusatna šetnja za odrasle, raznovrsna izbalansirana ishrana je nešto što vam vaš zdravstveni radnik i vaš izabrani farmaceut mora preporučiti povodom Svetskog dana porodice. A eto, porodica je ta, tačnije majka pre svega kao stup porodice, ona koja brine o toj mentalnoj higijeni, ali i u pravom smislu reči o higijeni, pa tako nije često da mama više puta na dan opomene peri ruke, jer pre i posle jela treba ruke prati. E, slično važi i za zube, pa tako majke često na kraju navikavaju svoju decu od najranijeg detinjstva da redovno peru i zube. I ovo ne govorimo slučajno, jer sledeće nedelje, tačnije cijela sledeća nedelja, posvećena je zdravlju usta i zuba. Svakako. Treće nedelje maja obeležava se Nacionalna nedelja usta i zuba. Oralno zdravlje je više od samo lepih zuba i priča o tome da pre i posle jela treba zube i ruke prati, dodajmo u tome. Zato što je prevencija nešto na čemu se treba raditi još od najranijeg uzrasta. Roditelji i ta porodica i oni koji treba da vas usmeravaju, usađuju zdrave navike. Kontrola stomatologu je neophodna na svakih 6 meseci. Održavanje zdravih zuba je zdravstvena obaveza i ulaganje u vaše zdravlje celog organizma, ne samo oralno zdravlje, jer znamo kakve sve posljedice može doneti neadekvatna nega i zdravlje usta i zuba. Na srce, na kosti, na sve, jel tako? Svakako. Zbog toga treba o zdravlju zuba pričati cele nedelje, ne samo jednog dana, o tome treba voditi računa preko cele godine. Narodna apoteka za vas i sve naše sugrađane pripremit će liflete koje će tokom cele nedelje deliti u apoteci. U našoj apoteci uvek možete naći izbor i raznovrsnih četkica za zube, paste za zube sklono uzrastu i stanju vaše oralne, za nego vaše usne duplje, znači kada je reč o ljudima koji su skloni parodontopatiji, koji imaju krvarenje, znači paste za zube, rastvori i četkice za zube za osobe koje imaju krvarenje iz desni, više različitih rastvora za negu i higijenu usne duplje. To je nešto što mislim da taj dentalni program, po tome smo i poznati, možda zato što u porodici imam stomatologa, pa o tome
posebno vodim računa. Podaci o zdravlju našeg stanovništva u Srbiji pokazuju da ima mnogo prostora, ima mnogo potrebe da se svi zdravstveni radnici uključe kada je reč baš o tome, o oralnom zdravlju. Narodna apoteka neće propustiti da je u tome uzme učešće i podsjeća vas. Ja bih hvala Dušice da i narednog petka pričamo o tome. I kao što smo samo načeli temu, i eto, htela sam da kažem da o tome treba voditi računa i vezano za ovaj svetski dan porodice, da je porodica i tu i ključ i polazna tačka i cilj. E pa kad neko o svemu ovome rečenom jako vodi računa, onda taj osmeh izgleda upravo ovako. Hvala Marija. Hvala i vama Dušice što ste me ovog sunčanog dana podsjetili koliko volim svoju porodicu i svoj posao.